padni mi samo na pamet. Misli moja obraz da ti izgrebu. Izađi samo predam me. Oči da mi zalaju na tebe. Samo otvori usta. Ćutanje moje da ti vilice razbije. Seti me samo na sebe. Sećanje moje da ti zemlju pod stopalima raskopa. Dotle je među nama došlo. Vrati mi moje krpice. Moje krpice od čistoga sna. Od svilenog osmeha. Od prugaste slutnje. Od moga čipkastoga tkiva. Moje krpice od tačkaste nade. Od žežene želje. Od šarenih pogleda. Od kože smoga lica. Vrati mi moje krpice. Vrati, kad ti lepo kažem. Slušaj ti čudo, skini tu maramu belu. Znamo se. S tobom se od malih nogu iz istog čanka srkalo. U istoj postelji spavalo. S tobom zloki nožu po krivom svetu hodalo. S tobom gujo pod košuljom. Čuješ ti pretvorniče? Skini tu maramu belu. Šta da se lažemo? Neću te uprtiti na krkače. Neću te odneti kud mi kažeš. Neću ti zlatom potkovan, ni u kola vetra na tri točka upregnut. Ni duginom uzdom zauzdan. Nemoj da me kupuješ. Neću ni s nogama u džepu, ni uden u tu iglu, ni vezan u čvor, ni sveden na običan prut. Nemoj da me plašiš. Neću ni pečen, ni prepečen, ni presan, posoljen, neću ni u snu. Nemoj da se zavaravaš. Ništa ne pali, neću. Napolje iz moga zazidanog beskraja, iz zvezdanog kola oko moga srca, iz moga zalogaja sunca, napolje iz smešnog mora moje krvi, iz moje plime, iz moje osjeke, napolje iz mog ćutanja na suvo, napolje, rekao sam napolje, napolje iz moje žive provalije, iz golog očinskog stabla u meni, napolje, dokle ću vikati napolje, napolje iz moje glave, što se rasprskava. Napolje, samo napolje. Tebi dođu lutke, a ja ih u krvi svojoj kupam. U krpice svoje kože odevam. Ljuljaške im od svoje kose pravim. Kolica od svojih pršnjenova. Krilatice od svojih obrva. Stvaram im leptire od svojih osmeha. I divljač od svojih zuba. Da love, da vreme ubiju. Kakva mi je, pa to igra. Koren ti i krv i krunu i sve u životu. Žedne ti slike u mozgu, iza rokca na vrhovima prstiju i svaku stopu. U tri kotla namčor vode, u tri peći znamen vatre, u tri jame bez imena i bez mlijeka. Hladan ti dah do grla, do kamena pod levom sisom, do ptice britve u tom kamenu, u tutu, tutinu, u leglo, praznine. U gladne makaze početka i početka, u nebesku matericu, znam li je ja? Šta je s mojim krpicama? Nećeš da ih vratiš? Nećeš? Spalit ću ti ja obrve. Nećeš mi dovek biti nevidljiva. Pomešat ću ti dan i noć u glavi. Lupit ćeš ti čelom o moja vratanca. Podrezat ću ti raspevane nokte. Da mi ne crtaš školice po mozgu. Napujdat ću ti magle iz kostiju, da ti popiju kukute s jezika. Vidjet ćeš ti šta ću da ti radim. Seme ti sok i sjaj i tamu i tačku na kraju mog života i sve na svetu. I ti hoćeš da se volimo. Možeš da me praviš od moga pepela, od krša moga grohota, od moje preostale dosade. Možeš, lepotice. Možeš da me uhvatiš za pramen zaborava, da mi grliš noć u praznoj košulji, da mi ljubiš odjek, pa ti ne umeš da se voliš. Beži čudo i tragovi nam se ujedaju. Ujedaju za nama u prašini, nismo mi jedno za drugo. Stamen, hladan, kroz tebe gledan, kroz tebe prolazim s kraja na kraj. Ništa nema od igre, kud smo krpice pomešali. Vrati mi ih, šta ćeš s njima? Uludo ti na ramenima blede. Vrati mi ih. Vrati mi ih, u nigdinu svoju beži. Beži čudo od čuda, gde su ti oči? I ovamo je čudo.
crn ti jezik, crno podne, crna nada, sve ti crno, samo jeza moja bela. Moj ti kurjak pod grlo, oluja ti postelja, strava moje uzglavlje, široko ti nepočin polje. Plameni ti zalogaji, a voštani zubi, pa ti žvači izelice, koliko ti drago, žvači. Nem ti vetar, nema voda, nemo cveće, sve ti nemo, samo škrgutanje moje glasno. Moj ti jastreb na srce, manje te u majke groze. Izbrisao sam ti lice sa svoga lica, zderao ti senku sa svoje senke, izravnao bregove u tebi, ravnice ti u bregove pretvorio, zavadio ti godišnja doba, odbio sve strane sveta od tebe, savio svoj životni put oko tebe, svoj neprohodni, svoj nemogući, pa ti sad gledaj da me sretneš. Dosta rečitoga smilja, dosta slatkih trica, ništa neću da čujem, ništa da znam, dosta, dosta svega. Reći ću posljednje dosta, napunit ću usta zemljom, stisnut ću zube, da presečem ispilobanjo, da presečem jednom za svagda. Staću onakav kakav sam, bez korena, bez grane, bez krune, staću oslonjen na sebe, na svoje čvoruge. Biću glogov kolac u tebi, jedino što u tebi mogu biti. U tebi, kvari igro, u tebi, bezveznice, ne povratila se. Ne šali se čudo, sakrilo si nož pod maramu, prekoračilo crtu, podmetnulo nogu, pokvarilo si igru. Nebo da mi se prevrne, sunce da mi glavu razbije, krpice da mi se rasture. Ne šali se čudo s čudom, vrati mi moje krpice, ja ću tebi tvoje.